Prvo i osnovno, i ja i moje kolege vam se izvinjavamo što po ne znam koji put moramo da vas potežemo ispred opštine i ulicama grada da se borite za ono što vam po zakonu i po kolektivnim ugovorima pripada. Neko će možda staviti primetbu što nas nema dovoljno. Namerno smo izreducirali broj ljudi, prvo i osnovno da ne bi ugrozili proces proizvodnje ni u jednom od preduzeća. Vreme je nezgodno, pogotovo u ustanovi za decu Bambi i u ovim preduzećima koja se priprema za letnju sezonu. Vidite da ima dosta radova kroz grad i mnoge naše kolege su angažovane tamo. Razlog zbog koga smo vas doveli danas ovde jeste taj što je izostao socijalni dijalog. Odnosno, danima smo pokušavali da dođemo do najodgovornijih ljudi u opštini Bor i napravimo neki dogovor po pitanju vaših kolektivnih ugovora i po pitanju usklađivanja vaših zarada vezano za zaključak vlade iz aprila meseca i onih famoznih 5,5%. Dogovora nije bilo i mi smo odlučili da zakažemo protest i da sve vas dovedemo danas ovde. Nakon poziva predsednika opštine, koji je usledio jutros i sastanka koji smo imali u 9 sati i nekih dogovora, mi smo pre svega iz tog razloga smanjili broj vas koji je danas ovde i koji učestvuje u protestu. Ali to ne znači da neka naredna situacija i neki naredni put neće da nas bude 10 puta više i da nećemo napraviti nešto od onoga što smo se dogovorili. Dogovor je sledeći. Rukovodstvo opštine Bor prihvata da se urgentno potpišu svi kolektivni ugovori. Tamo gde ih nema, oni koji su na gledanju da se potpišu, tu pre svega mislim na JP Bogovinu, na javno preduzeće stambene usluge i na ustanovu za decu Bambi. Da se svima vama obračuna povećanje zarada koje je zaključkom vlada donela, a to je umesto dosadašnjih 2,9, 5,5%. Ostaje da napravimo dogovor za Šrif, direkciju za izgradnju Bora i za Toplanu, da i oni dobiju kroz svoje programe poslovanja na prvoj narednoj sednici Skupštine onih 10% koje ste dobili svi ostali. Napravili smo dogovor da se urgentno postigne zaostatak u dinamici isplate vaših zarada. Ovo se posebno odnosi na sportski centar i odnosi na 3. oktobar. Jer su oni još uvek u zaostatku. Dogovorili smo se da jednom mesečno obavezno budu održavani sastanci između predstavnika sindikata, javnih službi, javnih preduzeća, javnih ustanova i rukovodstva opštine Bor zajedno sa direktorima. I dogovorili smo se da sve to bude transponovano u sporazum, odnosno definisano sporazumom koji će potpisati predsednik opštine Bor i vaše kolege iz sindikata. Pretpostavljam da ćemo insistirati da sve to uđe i prođe skupštinsku proceduru da dobije na ozbiljnosti. Dogovor je isto tako da svi oni članovi sindikata, odnosno odbori sindikata koji nemaju elementarne uslove za rad, a tu mislim pre svega na prostor i na sredstva za rad, to dobiju shodno tehničkim mogućnostima što pre. Dogovor je da isto tako jedan deo naših kolega kojima je mimo zakona i mimo kolektivnih ugovora promenjen ugovor o radu, odnosno kojima su promenjena rešenja, bude vraćen na svoja radna mesta i da radi ono gdje je bio pre nego što je smenjen. Stalno naviču nema para. Ja mislim da postoji 1000 načina u ovom gradu gdje mogu da se uštede pare i da se usmere. Ne tvrdi niko da trebamo ovdje samo da isplaćujemo zarade i da ne radimo ništa drugo. Ali ne treba isto tako da krečimo zgrade po 3 puta. Imamo više kružnih tokova nego London. A mislim da nam to ne treba. I mislim da jednog momenta moramo svi mi racionalno da počnemo da se ponašamo i razumno prema tom opštem našem narodnom dinaru. Jer svi ovi građani opštine Bor daju taj svoj dinar ne da bi ga neko trošio bez veze, nego da bude iskorišćen za sve ono za što je najpotrebniji. Ne moram da podsjećam kolege i koleginice iz ustanove za decu Bambi na čemu im spavaju deca, kakvi su im krovovi. Ne moram da podsjećam nikoga od vas
kakva su na školska dvorišta, kakve su školske zgrade i da li su uopšte školska dvorišta osvetljena. Da ne pričam o tome šta vi iz sportskog centra radite i na šta vas sve teraju da radite. I po kapiji grada i po Crnom Vrhu, bez radnih naloga, bez poštovanja ikakvih, znači, normi radnoga prava. Sve će to biti predmet sporazuma i sve ćemo to izdefinisati. Isto tako, prvoga momenta kada se u bilo kojoj stavci sporazum bude kršio ili prekršio, verujte da ćemo u mnogo većem broju i mnogo ozbiljnije doći ovde i ponašati se. U slučaju da se sporazum ne potpiše do petka, ja u ime svojih kolega i u ime vas, a to ću preneti i predsjedniku, da li sutra ili preksutra, kažem da mi nećemo dozvoliti da se ova njihova raskrsnica otvori i da se spomenik i put oko kružnog toka ovdje ispred Alko-banke stavi u funkciju. Blokirat ćemo sve to svojim telima pa da vidim da li će onda razgovarati sa nama ili neće. I da vidim da li ćemo se mi pitati kako ćemo trošiti pare ili neće.